evo tu tačno se vidi kako tu voda stoji od ozgo kad krenu. Tu sve otica i tu se pravi jezirce. Da. Tu jedno, ovdje tamo drugo. Evo vidi se tu se roni. Da, se, tu vidi kako se roni, to sve od kiše. A pre je zemlja bila ovako kako imao pad, do ovdje je bila zemlja. Do ovdje. I pogledajte koliko ja sad odavde do ovdje, koliko prostor ja nisam koristio. Ne mogu da koristim svoj plac. Zato što sam, ono, nisam to ništa sređivao, da bi koliko toliko zaštitilo, da ima neki pad, da ako neko slučajno upadne traktorom, da se ublaži pad nekako. Ajmo s one strane da vidim. Ovo ako se potkopa, ovo će padne. Da. Evo, ta zemlja ko se tu odvane. To se sve obrušava prilikom kiša. I to pada sigurno, i ovo će kamenje da pada. Da, i to kamenje. I zemlja se polako urušava, evo samo da... Dovoljno da pipnem ovdje, rukom. Evo. Evo i taj kamen. To sve od kamenje. Taj kamen isto možda padne. Evo ga. To je to. A ovo je gromobran. Da, to je od... Da. Evo i tu ti se sve roni ovo. Da, sve se roni. Ja vam kažem, znači, prošli godin kad sam otkopavao zemlju, zemlja je bila, znači, ovako pad imala negdje do ovdje možda. A tvoja međa gde je? Tvoja međa je, ovdje se vidi, ima jedan anker. Da, ali vidiš da je i od tvoje međa do puta se odronilo. Baš tako. Znači, i seoski put se odronjava i moja međa propada. Kad propada seoski put, bukvalno propada i moj plac. Tako je. A ja bih dozvolio da se odradi potporni zid odavde i bukvalno se ta šupljina popuni i onda se proširi na širini i da podignu gore i malo ogradicu zbog dece. Ma i zbog ovih što voze. I ovih što voze, naravno. Dobro. Baš tako. Evo isto i odavde i ovdje isto. Evo i tu isto. Da, tu isto. Isto. Evo. To ne ide baš kočić. Evo ga kočić ovdje. Tu je medija. Znači još jedno 50-ak cm na gore. U putu je moj plac. A vidiš tamo ne reaguje zato što ova voda odavde to potkopava. Da.